Ono što mi se sviđa da su profesori vrlo pristupačni, neposredni, direktni, otvoreni, iskreni i da se sama nastava odvija na jeziku koji ste izabrali. Ja sam lično izabrala engleski jezik jer sam želela da unapredim taj moj neki poslovni element i poslovni segment kako bih dalje mogla da radim sa strancima. Meni je bitno bilo da se diploma koja se dobija nakon završenog kursa bude priznata i u ostalim evropskim zemljama. Znači da moj nivo znanja i poznavanja jezika bude priznat i u Frankfurtu, i u Firenci, i u Americi. Iz tog razloga sam izabrala Berlic. Ja sam prvo postavila ciljeve da unapredim svoj business legal English. Iz tog razloga tačno sam znala šta mi treba, predložila sam rukovodstvu škole šta bih ja da dobijem i kako možemo da stignemo do toga cilja. Oni su naravno bili otvoreni za svaki moj savet, pružili mi adekvatnog nastavnika, adekvatnog profesora i zaista za vrlo kratko vreme mi smo i postigli cilj kojim sam ja težila. Preporučila bi ovu školu svojim kolegama. Na prvom mestu je profesionalizam profesora. S druge strane, znanje koje vam pruže je upotrebljivo, znači nema tu puno teorijskog znanja, ne radi se gramatika na neki teorijski način, nego zaista kroz praktične primere koje vi u svakodnevnoj praksi koristite, na taj način vam se i pruža znanje da ga usvojite.